Hoću da vam se zahvalim što ste došli u ovolikom broju. Hoću da vam se zahvalim što imate toliko energiju, jer bez vaše energije, bez vaše snage, mi ne možemo svi zajedno ništa da uradimo. I vi ste ti koji morate da menjate stvari u Srbiji. Mi ćemo postaviti nekakve temelje sistema koji mora da postoji u našoj zemlji, a vi ste ti koji morate da radite i koji morate, ne samo sebi, već i onima koji dolaze posle vas, da obezbedite neuporedivo bolju budućnost. I obično su političari ti koji izgovaraju floskule u izbornim kampanjama, kad se vide sa penzionerima, kažu vi ste nam najvažniji, kad se vide sa mladima, kažu vi ste nam najvažniji. I sve to bože rade zbog svih drugih, a obično najčešće i najviše rade zbog sebe, a ponajmanje zbog svih tih ljudi. I ja nisam došao da ponavljam ono što ćete da čujete na bezbroj besmislenih političkih tribina, a to je da vas mi volimo najviše i zato glasajte za nas, pa će sve biti mnogo lepo kada mi pobedimo. Kao što znate, stvari ne izgledaju tako sjajno, stvari nisu nimalo ružičaste u našoj zemlji i zato je potrebno da budete apsolutno svesni da su teške promjene, ozbiljne promjene i ozbiljne reforme pred nama, da je važno da budete svesni da ćete radom, trudom i znanjem morati da se izborite za drugačiju i bolju budućnost, da ništa s neba neće pasti, nikada ništa s neba ne pada, sami to moramo da stvorimo, uradimo i napravimo. I ono što je najvažnije, to je da vi imate u vidu da ne postavljate male ciljeve ispred sebe, da lestvicu podižete maksimalno visoko koliko god možete, da samo tada ćete ostvariti dobre rezultate i samo tada ćete moći da budete sigurni da ste dali sve od sebe i da ste napravili najviše moguće. U narednom periodu, dragi moji prijatelji, imat ćemo mnogo izazova pred sobom, ali vas molim da nekoliko stvari ne zapamtite, ali da ih imate u vidu kada razmišljate o budućnosti Srbije. Uvek znajte da je važno, makoliko vas emocije nosile, makoliko mnogo energije imali kao što sam video da imate danas, uvek razmišljajte o tome da je strašno važno da čuvamo politički mir i političku stabilnost. Da nam se ne dogodi ono što se dešava u mnogim drugim zemljama sveta. Jer jedan dan haosa u jednoj zemlji, posle toga 10 godina nema povratka na normalno stanje. Samo jedan dan haosa. I zato je vaša uloga da budete mnogo odgovorniji od nekih drugih i mnogo odgovorniji od nekih na političkoj sceni Srbije, koji su pokazali da od odgovornosti i ozbiljnosti nemaju mnogo. Ja vas pitam, a šta ćete za 2 godine da mislite o Ukrajini ili o nekoj drugoj zemlji? Isto što i danas. Šta god uradili sve najbolje na svetu da urade, svi ćete da se sećate ovoga, pa vas pitam, a ko će da ulažu u takve zemlje novac? Makoliko ih mi volali, makoliko nam bili prijateljska zemlja. I zato moramo da izbjegnemo da se tako neodgovorno odnosimo prema svojoj zemlji. Druga stvar je kada sam govorio o ciljevima i lestvici koju treba podižati visoko. Danas u Srbiji imamo 21-22% nezaposlenih, ogromnu nezaposlenost među mladima. I tu sad ljudi kažu potrebne su godine da bi se smanjilo za 1%. Tačno je, potrebno je bilo da se zaustavi taj rast nezaposlenosti koji je bio geometrijskom progresijom, išao geometrijskom progresijom. Ali sada postavite sebi ciljeve, ajde da vidimo kako to možemo i mi ćemo tu u državi da sebi postavimo kao cilj. Ali i vi to uradite. Uradite za sebe, uradite za vaše lokalne sredine, za region ceo. Da vidimo kako možemo da podstaknemo preduzetnički duh. Kako možemo da, kakve to olakšice da nađemo da bi ljudi razumeli da mogu sami da pokrenu posao, da sami mogu da naprave privatni biznis, da sami mogu da izdržavaju i sebe i svoje porodice i još nekoliko radnika da zaposle. Hajde da vidimo šta je prvo to što možemo mi da napravimo za sebe, za svoju državu, pa tek onda da tražimo države šta je to što država može da nam vrati. I treća važna stvar. Ja vidim da u našoj zemlji kako dođu izbori, onda to postane veoma popularno, da svi govore o tome kako će da se bore protiv korupcije ili ne znam šta. Znam da nisu baš mnogo radi takvoj borbi bili. Znam da ni sutra ne bi bili
radi takvoj bici, ali vas molim da ne zaboravite da je važno da ljudi u Srbiji, kao i u svakoj drugoj zemlji na svetu, osete da je sistem pravedan i pravičan, da ljudi vide, da bude svakome jasno da onaj koji je krao i pljačkao, da onaj koji je uzimao od svojih građana, da onaj koji je otimao od svog naroda, da taj neće proći nekažnjeno. Tačka. Lopovluk i pljačka se u Srbiji ne isplate. Dakle, na tome ćete morati vi da istrajavate, jer ako mi nešto uradimo za godinu ili dve, a posle toga neko vrati u pređašnje stanje i kaže puj pike ne važi. Jer kao što vidite, pogledajte našu političku konkurenciju. Ćutali su, ćutali, kako vreme odmiče, svi polako prelaze na stranu pojedinih tajkuna i govore kako je država kriva, kako je država ovakva, kako je država onakva. Ne daju im emocije, a i novac koji su primali od nekih od njih, da ostanu na strani pravde i prava. Vi morate da budete na strani pravde i prava, vi morate da budete na strani svoje države, morate da pomognete svoje državi da se izbori protiv te pošasti i potpuno sam siguran da ćete imati neuporedivo bolju budućnost. Mislim, i strašno je važno, i to je taj četvrti stup, to je vaše znanje i vaše obrazovanje. Svakoga dana uz taj rad nešto novo učite i naučite. Nešto novo saznajte i potpuno, dakle, ne postoji niko ko ako pokazujete svoje znanje neće tražiti vas, neće želiti da vas vidi u svom timu i neće želiti da napravi, da pokaže i da se pohvali neuporedivo boljim rezultatima u ekonomiji, u pravu, u politici, u svakom drugom polju društvenog života. Zato vas molim da učite i takođe vas molim da imate toliko strasti i toliko energije koliko ste pokazali da imate danas. Srbija ima budućnost i mislim da sam od Tasovca čuo da je protiv takozvane kulture kuknjave. Nemojte ni da kukate uopšte, nemojte da se žalite, nego se borite i borite se i borite se i kad se budete toliko borili, kad budete pokazali takvu energiju, onda ćete i da pobedite. A ja od vas očekujem da na ovim izborima i ovde, u čitavom Zlatiborskom okrugu, ne samo Užicu, u čitavom Zlatiborskom okrugu pokažete da među mladima možemo da dobijemo više od 50% pristalica, da takvom ubedljivom pobedom pokažemo da hoćemo da sprovodimo promene i reforme do kraja i uveren da uz takvu borbenost, uz takvu energiju, uz takvo znanje, uz ovakvu mladost, možemo da napravimo drugačiju, bolju, normalnu i pristojnu Srbiju. Hvala vam najlepše.